Na nedavno održanom godišnjem sastanku Evropske asocijacije za ispitivanje dijabetesa predstavljeni su podaci koji ukazuju na to da takozvane noćne ptice, odnosno osobe koje menjaju dan za noć i imaju neuredan san, imaju i veći rizik za razvoj šećerne bolesti. O čemu se radi, pitamo našu doktorku Katarinu Bajec. Doktorka, dobro jutro i... Evo, mene je spasio jutarnji program. Ja sam bio noćna ptica ceo život i sad odjednom više nisam. Sad si rana ptica. Marko, dobro jutro. Sad si rana ptica. Šta ćeš ti s ticam u konosti? Da, natera te život, mada te natera i na neke dobre stvari, tako da nije to loše. Jeste, slažem se, slažem se. Kažite mi, o kakvim je ovde saznanjima reč? Da, to je baš stvarno nedavno, pre možda par nedelja je održan taj sastanak i prikazani su rezultati određenog ispitivanja koje su sproveli naučnici sa univerziteta u Leidenu. Šta su oni uradili? To njihovo istraživanje uključilo je 5000 ljudi. Unutar te grupe podelili su one koji su bili noćne ptice i one koji su imali, mi kažemo, taj intermedijarni hronotip, odnosno koji su na spavanje odlazili u neko standardno vreme i u standardno vreme, u neko običajno vreme se budili. Takođe, unutar te grupe je bilo i ljudi koji su bili one rane ptice, dakle, ranije odlazili u krevet i ranije ustajali. I pratili su šta se dešava sa obimom struka, šta su ustanovili. Recimo, ustanovili su da grupa gde su bile noćne ptice, da ih tako nazovemo, je imala veći obim struka, veću akumulaciju masti, posebno one visceralne masti. Sve te ljude su pratili u periodu od 6 godina i nakon 6 godina ta ista grupa noćnih ptica je imala i značajno veći rizik za razvoj šećerne bolesti tipa 2. Dobro, meni se struk smanjuje od kako radim ovaj pokrenu se, tako da... Od kako si rana ptica. Krasnika mi je dobra, to sam proverio, kako sam postao rana ptica. Ali za to postoje objašnjenje, znaš. Dakle, definitivno ljudi koji negde dan zamene za noć, odnosno isto tako noć zamene za dan, oni praktično, mi imamo u našem organizmu nešto što zovemo cirkadijalni ritam. I svi, kao što ti znaš da je... trenutak kada polako počinje da pada mrak, trenutak kada treba da se ode u krevet, kada je noć u stvari vreme kada treba da se spava, kada je dan u stvari vreme kada treba budeš budan. Nekad je bilo obrnuto. E, vidiš? E, u našem telu postoji cirkadijalni ritam koji to reguliše. Dakle, mnoštvo hormona i neurotransmitera koji promenama u nivou u stvari regulišu da mi tačno znamo kada treba da spavamo, a kada treba da smo budni. E, međutim, svim hormonima i neurotransmiterima. Ja verujem da je svima kada se spomene cirkadijalni ritam prvi na pameti melatonin i jeste, ali i ostali hormoni podležu takvim pravilima. I mi kada pričamo o regulaciji apetita, sitosti, imamo dva hormona, leptin i grelin. Leptin kaže našem mozgu sit si, prestani da jedeš. Grelin mu kaže nisi sit, gladan si, moraš nešto da pojedeš. Kao ono đavo i anđeo na ramenu. Pa u suštini oba su anđeo. Mislim, moraju da te i nekad treba i da jedeš, nekad treba i da prestaneš da jedeš. Ali bitna je njihova ravnoteža. Kada se poremeti to vreme odlaska u krevet, kada mi zamenimo noć za dan, leptin, onaj koji treba da nam kaže sit si, njegov nivo se smanji i samim tim poveća se nivo grelina i poveća se apetit. I šta se dešava? Mi u toku noći, umesto da spavamo, počinjemo da jedemo. E sad onda tu postoji još nešto do čega su naučnici došli, da kada postoji taj manjak sna, nedostatak sna i ti osjećaš tu glad, najčešće nećeš posegnuti za nečim zdravim, nego ćeš baš posegnuti za nečim što je visokokalorično, procesovano, sa većim sadržajem masti. I praktično na taj način dolazi do akumulacije masnih naslaga, visceralne masti, većeg broja kilograma i rizika od svih bolesti koje takva stanja prate. Da, to jeste. Što se, kako je moguće se čovjek baš nikad ne uhvati za nešto zdravo u sred noći? Nego je to uvijek najgore. Ili kad se probudiš pa kao daj čokoladu. Ja ću ti reći sad iskreno sam ja noćas bila budna između 2 i 4. Ne znam zašto. Možda postoji neka promjena u ovom vremenu. Ali, verovatno... Jeste jeli nešto nezdravo? Pa, reći ću ti da je bila sreća da mi je na stolu bio tanjer sa grožđem, tako da sam ja uzela 3 grozda u prolazu. Ali, da je bilo nešto drugo tu, verovatno bih u prolazu uzela to nešto drugo. Tako da možda, evo, mali savjet, da ako neko baš u toku noći, znači glavni savjet je da se to ne radi noću i da se spava, kada je vreme spavanju, da se negde taj
san uredi, ali ako se dese ovako izuzeci povremeni, onda je bolje da se oko vas nađe nešto zdravo nego nešto nezdravo. Zato ja držim uvek u frižideru samo tunjevinu u konzervi koju ne jedem. Nećeš je otvoriti. Neću otvoriti nikad, tako da mogu samo vodu da popijem. Svako ima svoje trikove. Pa da, to je jedini način. I rekli ste ovo na koji način neuredan sad utiče na nakupljanje masnih naslaga. Sad vremenom pretpostavljam da, naročito ako se leže, ako nemamo redovan ritam u smislu danas sam legao u 8, sutra sam legao u 1, pa onda u pola 11, jel onda i sve to ide još brže? Jeste, upravo to. Taj nedovoljan san, neuredan san, ta neuredna šema spavanja je nešto što u stvari pokrene sve ovo o čemu smo mi pričali. Zato mi uvek kada neko ima taj problem govorimo da mora da uredi svoju šemu spavanja. Dakle, da se potrudi da u slično vreme iz dana u dan odlazi u krevet, u slično vreme ustaje, čak i vikendom da pokuša da se drži te šeme, jer svako iskakanje kada sebi čovek da oduška vikendom, opet teško čoveka vraća u tu šemu. Pa meni sad ta programska šema je takva da ja... sad vikend više nije vikend. Sad vikend imam drugačije navike, hteo, ne hteo. To sad da vas pitam, šta sad ja kada spavam, recimo sinoć sam ja zaspao kasno u 1:20, dakle ustao sam u 10:06, to mu dođe 4,5 sata sna. Duplo manje nego što si treba. Da, ali evo, dakle, ja sam sad funkcionalan, danas sam još i razbuđen u odnosu na to kako to ume da bude, ali treba li da spavam popodne? U smislu, da li je uopšte moguće nadoknaditi ili ne treba ni pokušavati sa nadoknađivanjem sna? U suštini zavisi od toga, evo, ti si sad rekao, tvoj posao traži da ti ustaneš u 4. Recimo, ja kao lekar često sam sada ne dežuram, ali često sam ranije u mladosti dežurala i zameniš jednostavno ti moraš nekako da tu nedovoljnu količinu sna nadoknadiš. Naravno, treba voditi računa u kom delu dana, treba voditi računa koliko. Mi uopšte ne isključujemo da su čak i kada imaš uredan san, one kratkotrajne popodnevne dremke dobre za osveženje čitavog organizma, ali i za centralni nervni sistem, odnosno za funkciju našeg mozga. Tako da, apsolutno ne treba izbjegavati i taj neki san u toku dana koji bi bio neka vrsta nadoknade, ali ono što pre toga treba raditi jeste napraviti ovu adekvatnu šemu. Ono što je sigurno jeste da tebi i meni i svima nama treba minimum nekih, mi kažemo, 8 sati sna, naravno mlađa populacija i više, to nekako sa godinama se taj potreban broj sati sna smanjuje, ti znaš da bebe spavaju, malte ne bude se na svaka 3 sata samo da jedu s razlogom, jer je san nešto što omogućava da se svi procesi u našem telu obnavljaju. To ste da vas pitam, šta je? Praktično sve. Ja se sećam tokom COVID-a, na primjer, i kada smo pričali o zdravlju imunog sistema i stalno smo naglašavali kakva treba bude ishrana, vitamini, minerali, što je sve naravno neophodno. Međutim, često se dešavalo da ti ljudi kažu uzimam sve, sve uredno radim, vodim računa, ali opet sam sklon i određenim virusnim infekcijama u to vreme i COVID-u. Zašto? Zato što je bio san poremećen, nije bilo dovoljno sna. Dakle, san je nešto što je broj jedan u sve ovo o čemu pričamo za zdravlje imunog sistema. San je neophodan za sve naše procese u mozgu, dakle sve ono što mi čitamo, što pokušavamo da zapamtimo, sve to i sve te veze koje treba da se stvaraju tokom spavanja, tokom sna. Dakle, za sve procese u telu, evo rekli smo i za ovaj leptin i grelin i održavanje telesne težine i distribuciju masti, takođe san je nešto što je neophodno. Znate šta me vadi? Sad mene unosi. Šta te vadi? Što uveče kao maljem neko da mi udari 11, pola, 12, 12. Sinoć nije bio taj slučaj da smo spremali emisiju. Ja vidiš, zato što si se navikao. Da, san me sam savlada i nekako je... To je to. I onda se čovjek i lako sam probudi. Jeste, zato što si napravio sebi šemu spavanja. Juče si možda, eto, bilo je više adrenalina, priprema emisije, možda sadržaj drugačiji. Da, dobra nam je emisija danas. Zato kažem, ne vredi. Ima nekih dana kada ćemo mi iskočiti iz te šeme. To je potpuno normalno, ali je bitno vratiti se u tu šemu što je moguće pre. Kad smo kod vraćanja u šemu, još jedna emisija se sutra vraća u programsku šemu televizije Nova. To je vaša emisija. Zdravo misli od 12:15. Jeste, Marko, posle dva i po meseca, je li tako, sredine juna, računam u glavi, skoro će biti i 3 meseca, vraćamo se da nedeljom zajedno zdravo mislimo i počinjemo sa interesantnom temom.
Kojom? Smemo da znamo, da ili ne? Naravno, naravno. Ja ne znam da li znaš, ali recimo, odnosno, verovatno si čuo kada neko kaže toliko sam se uplašio da mi se tresu ruke ili trese mi se celo telo. I doživeo. I doživeo. I generalno ima ljudi koji pod uticajem stresa, ali i nekih drugih faktora, mogu da imaju drhtanje. Najčešće šaka i ruku, ali to može da bude i celo telo. Podsjetit ću te da je recimo pre par godina i Angela Merkel bila predmet interesovanja medija šta se dešava sa njom, jer je u par zvaničnih poseta u trenutku kada je stajala imala podrhtavanje celog tela, u trenutku kada se kretala i sedela nije imala. Dakle, kada govorimo o tom podrhtavanju, mi ga stručno zovemo tremor. Mi sutra pričamo o tremoru, o svim uzrocima koji mogu do njega da dovedu, od toga da on nije rezervisan samo za Parkinsonovu bolest, nije rezervisan samo za starije životno doba. Dakle, svako od nas može da se susretne sa tom vrstom poremećaja. Tako da, i naravno, sjajni gosti. Profesor Tihomir Ilić, on je sad već naš izabrani neurolog, i Ana Stanić, koja će nas obradovati utorak novom pesmom u sklopu njenog novog albuma, koji vrlo brzo izlazi. Tako da, ja se radujem da gledaoci čuju sve o čemu smo mi pričali. Pa divno. Doktorka, srećan početak nove sezone. Posle 5 godina i dalje imate snage, mašala. I nastavljamo subotom da se... Pa nastavljamo, nema snaga se nego... To ti je zbog ove šeme. Sve do šeme. Mnogo vam hvala, bilo baš zabavno. Hvala tebi. Naša doktorka Katarina Bajec.